20 do 9. Da snimim ove ljude još jednom. Svaka im čast. Do 12 noćas. Ovde tišina, nema nigde nikoga. Tu je ova kuca spava. Evo. Navika. Kuća? Gde si kuća? Kuća, mala kuća. Spavaj. Mala kuća spava. Tišina. Jedino reč koja sve govori. Eno, neko se sprema za spavanje. Istrčava na teren u šorcu. Žučka nisam vozio, pa Boga mi, ko zna od kad, prvi put večeras. Evo ih majstori idu. Još jedno, baš mi je drago da snimim ljude koji ovako rade. Poštujem to maksimum. Kažu, malo pre bili neki s bakljama na trgu. Kratko vreme. Ja sam došao 8:30, nije bilo nikog. Samo neki momci šutaju.